I, a čekaj, brate. Pogodio ga prvi, bio sam advantage-u i onaj, kako me flasha, ja sam malo sakri. I opet čeka, krenim pucat, ali sve mu uskopala, pogađam, zakačio, mišljam se za tastaturu, izgubi se skroz. Tastaturu. Bogan. Bio sam mogu dugnut, mišao. E, imaju tablete za to. Oh, yeah.